Sa preškolcima smo odlučili da radimo jednu radionicu oslikavanja silueta samih, a pošto je tema Želim da živim srećno i zdravo protiv nasilja, odnosno za život bez nasilja, dečaci su te svoje siluete da ispune nekim simbolima sreće, zadovoljstva, nešto što njih čini srećnim, zadovoljnim, nešto što njihov život čini lepim. Smisao dečje nedelje jeste skretanje pažnje na decu, njihov život, kako bismo učinili njihov život boljim. Dobra je tema, naravno uvek aktuelna, ovo su ipak preškolci, svejedno susreću se sa nasiljem i oni, tako da ovaj povod je isto dobar da se sama tema obradi sa decom na ovakav način, vidit ćemo kako će oni odgovoriti na temu, same siluete ćemo postaviti ovde na trgu, tako da ćemo napraviti malu instalaciju u prostoru i napraviti krugove sreće, kako se i zove sama radionica. Eto, kao visoka škola, opet učestvujemo u takvim aktivnostima sa decom, pravo je zadovoljstvo naravno. Prethodnih godina smo imali tu dečiju izložbu u okviru dečije nedelje, sada malo menjamo sam koncept pored likovnog salona. Imamo i ovakve likovne radionice. U školi Vukaradžić ćemo takođe raditi sa decom i radimo u toku izrada murala.